Može. Thank you.
Moram mi na prijatelj. Da se daš, ono, ja moram da molim, pa što da je to ono.
Ali da se je bio krizi. Da, da. To je što je bilo da je ošiš. Ne, ne, ne. Ti da, da, da. Evo, neš, čestitam, to mi je da. Lopak je spuštao stranu, da ne tiram. E, on je ovo vidio. Uvišao je svetno, kako je uvijek. Pa, to je. Možemo da se vidio. To je možemo da je. Evo je. Je, Iskovčan ste vi. Bože.